Ja nisam imao priliku, verujem moje koleginice, mada nisam siguran da pročitam knjigu, ali recimo sada, kada ovo našu priču će gledati ljudi koji takođe, velika je verovatnoća, nisu čitali štivo, šta biste vi poručili i koja je zapravo poruka, o čemu se govori u vašoj knjizi? U knjizi se govori o nekom drugom vremenu, kada su ljudi koji su predvodili naciju smatrali da postoji nešto i vrednije od zlata, gde su se trudili da za njihovog života urade nešto što čime će se ponositi naredne generacije, da u svom zaveštanju ostave prevashodno čast. To je radnje romana u pozadini, to je temelj, nadgradnja je druga o sudbini jedne porodice gde tri brata silom prilike jednom tragedijom kreću svako na svoju stranu, na životni put, životna avantura, jedan odgajan monaškim kodeksom, drugi stiže do visokih krugova plemstva, dok treći najmlađi brat bude odveden u janičare. Posle 15-20 godina oni se opet okupljuju neznajući istinu o svom poreklu, ne prepoznajući se međusobno. Kako ste vi došli do... Šta vas inspirisalo da recimo jednu ovakvu, verujem, jako zanimljivu priču ispričate? Celokupna radnja romana oslikava tragediju naše društva, po meni, ta naša srpska nesloga, koja je i tada bila, neću sada govoriti, za sadašnje vreme. Na kraju, sva celokupna priča je dovela do izgradnje jednog prelepog manastira, koji je zaista postojao i bio je više puta rušen i obnavljan. O snazi ljudi koji su nepoznati istoriji ili su podneli podjednaku žrtvu za očuvanje srpstva na ovim prostorima.